Dobrodošli u jednu emisiju Peti član. Ove nedelje nalazimo se u odredu za obuku vodiča službenih pasa u žandarmeriji. O samoj obuci, o tome šta oni sve ovde imaju, koje pse, kako teče obuka i zašto se oni pripremaju, razgovaramo sa komandirom Zoranom Radovanovićem, ali i sa ostalim pripadnicima vodičima pasa ove službe. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Peti član. Evo za početak da kažemo nešto više o vašem centru, to tačnije o obuci pasa u žandarmeriji. Prvo, dobar dan. Tim vodiča službenih pasa je formiran 2003. godine odlukom komande žandarmerije. U svom sastavu broji 6 vodiča koji su u sastavu specijalističke jedinice. Pse sa kojima smo raspolagali u prethodnom periodu su bili rase nemački ovčar i jedan pas rase labrador. Psi su korišćeni za odbranu i napad, za rad na minskim poljima i jedan pas za praćenje ljudskog traga. Evo da čujemo nešto više o toj, kažete da imate 6, imamo 6 vodiča. Kakva je njihova saradnja sa psima? Šta je potrebno da vodič ima da bi mogao da radi sa ovim psima ovdje u žandarmeriji? Pa vodiči koji izraze želju da dođu u tim i rade sa psima moraju, dolazak je isključivo na dobrovoljnoj bazi. Mora da imaju veliku ljubav prema ovim životinjama, prema psima, kako bi uspešno izvršavali zadatke koji se stavljaju pred njih. I psi i vodiči se upućuju na obuku u centru na Bežanijskoj kosi policijske brigade u Beogradu, gde otprilike oko 4 meseca traje taj kurs. Nakon toga se psi upućuju na zadatke u matičnim jedinicama. Kako izgleda ta obuka na Bežanijskoj kosi? Obuka na Bežanijskoj kosi traje okvirno oko 4 meseca. Možda i duže, zavisi za šta želimo da obučimo pse. Obuka se sastoji iz više segmenta, gde pas odrađuje neke osnovne vežbe poslušnosti i nakon toga specijalnost za koju će biti opredeljen i koju će kasnije raditi. Koje su sve specijalnosti, evo da kažem? Mi u našem timu imamo 2 psa za odbranu i napad, jednog psa za otkrivanje opojnih droga i jednog psa koji je pripremi za otkrivanje eksplozivnih materija, eksplozija. Da, spomenuli smo, evo to ćemo kasnije da kažem nešto uopšteno o svakoj obuci ponaosob. Recite mi, koji psi su za šta predviđeni, za koju vrstu obuke? Da li postoji određena neka vrsta pasa za jednu obuku, a druga za drugu? Ili mogu da se treniraju svi za isto? Pa ne mogu se trenirati svi za isto. Psi koji dođu u naš tim, vrši se selekcija. Selekciju vrše vodiči pasa i odlučuju koji pas će koju namenu, koje zadatke izvršavati. Da li će to biti odbrani napad, trag, otkrivanje eksplozivnih materija ili opojnih droga. Mi u svom timu imamo različite vrste pasa, rasa. Imamo nemačke ovčare, belgijske ovčare, rottweilere. Belgijske ovčare koristimo za odbranu i napad, za otkrivanje eksplozivnih materija i opojnih droga, nemačke ovčare za praćenje ljudskog traga, odbranu i napad. To je ono što posjedujemo trenutno. Koliko ih ima trenutno sada ovde? Trenutno na raspolaganju imamo 5 pasa. Evo da čujemo nešto kakva je njihova nega ishrana, pošto imaju te specijalne zadatke i obuke, verovatno postoji i drugačija nega ishrana ovih pasa u odnosu na neke druge životinje. Naravno da postoji, svaki pas ima svoj dom, to jest boks, smeštaj, hranu redovnu i sve ono što treba da ima. O zdravstvenom stanju naših pasa se brine veterinar koji se nalazi u komandi žandarmerije u Beogradu, koji obilazi povremeno pse, vršimo vakcinaciju protiv zaradnih bolesti i besnila. U prethodnom periodu smo službene pse koristili u kopnenoj zoni bezbednosti, bili su angažovani na sprečavanju prelaska državne granice sa Republikom Makedonijom i prema administrativnoj liniji sa Kosovom. Psi koji su korišćeni tamo su bili za odbranu i napad,
i psi za otkrivanje eksplozivnih materija koje smo koristili za pregled određenih trasa kojima smo se kretali. Gde se i zašto sve koriste ovi psi? Službene pse koristimo prilikom izvršavanja naših redovnih aktivnosti i zadataka koji se stavljaju pred nas, obezbeđenje javnih skupova, fudbalskih utakmica, narušenog javnog reda i mira, obezbeđenje aerodroma Konstantin Veliki u Nišu. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Peti član. Evo da čujemo od vas kako se ovde dovode psi i kako se oni biraju, kako teče taj put. Za razliku od ostalih vojno-policijskih jedinica, mi ne raspolažemo velikim brojem pasa, jer kod nas je pravilo da kvalitet drži primat na kvantitetom. Shodno tome, izbor psa za prijemnu jedinicu je zaista rigorozan i vrlo je mali broj pasa koji uđe u uži izbor, a tek poneki se primi u stado. Pri izboru psa prvo gledamo rodovnik, jer tu se obraća pažnja na genetiku, konkretno na genetski nasledne bolesti. Zatim, ako taj pas ide na veterinarski fakultet gde se rade detaljni lekarski pregledi. Ako je pas zdrav, ide na sledeću fazu gde se ispitaju njegov temperament. Tu se on stavlja na čitav niz ispita i vežbi koje mora da prođe da bi zadovoljio normativ. Naprimer, da se ne boji pucnjave, visine, mraka, vode, kako se ponaša u normalnim i vanrednim situacijama, kakvi su mu plenski nagoni i slično. Nakon toga se procenjuje za koju specijalnost bi određena jedinka bila dobra, što opet zavisi od rase psa i od toga šta je pokazao na tim testovima. Koju smo prvu vežbu mogli da vidimo ovde na poligonu? Pa osnovno u radu sa psima su vežbe poslušnosti, jer je neophodno da imamo potpunu kontrolu nad psom. Tako da ste ovde imali prilike da vidite hod uz nogu bez povodnika, zatim vežbu sedi, mesto i stoj, kao i deo iz obuke taktičkog kretanja sa psom. Koliko često oni izvode ove vežbe? Da li su ovo svakodnevne vežbe ili postoji neka obuka dodatna? Jesu, svaki dan se radi sa psima, jer opet ponavljam, neophodna je apsolutna kontrola u svim segmentima našeg posla. Imali smo prilike da vidimo drugu vežbu, pa da čujemo nešto više o njoj. Druga vežba se sastoji savladavanja veštačkih i prirodnih prepreka. To je pas rase belgijski ovčar koji će služiti za detekciju eksplozivnih materija. Znači, on je relativno skoro došao u Niški odred žandarmerije negde u maju mesecu, gde je prošao rigorozno testiranje, a nastavit će svoju obuku početkom decembra meseca u Beogradu u policijskoj brigadi. Javila se potreba u Niškom odredu žandarmerije za psom koji će raditi detekciju eksplozivnih sredstava i mi smo ovde odradili sve segmente pred obuke, znači da on savladava te prepreke, jer će on u daljem radu raditi na aerodromu, na carinskim skladištima, znači svuda gde se javi potreba da se i bojaza da postoji eksplozivna naprava. Koliko traje ta obuka na Bežanijskoj kosi koju ste spomenuli, evo sad vi ovdje vršite pripremu, koliko će ona tamo trajati i šta je to karakteristično za nju? Ta obuka traje 6 meseci. Karakteristično za nju je da je to veoma teška obuka i za vodiča i za psa, jer pas koji detektuje eksploziv, znači ne sme da dodiruje eksplozivnu napravu, znači mora da bude miran, da ima veoma istančano čulo mirisa, da bi mogao da sve to odradi kako treba i da to bude bezbedno po sve ostale ljude koji učestvuju u toj akciji. Kakva obuka za vodiča? Pa vodič mora da prepozna psa kad šta treba da uradi, kad treba da nagradi psa i da uvek ide korak ispred njega. Znači pas treba da vodi, ali vodič treba da prati njegove reakcije. Hvala vam. Hvala vama. Evo, videli smo i treću vežbu ovde, pa da čujemo nešto više o njoj. Pa danas ste videli psa za detekciju opojnih materija. U vežbi smo koristili lopticu sa mirisom opojnih materija, konkretno sa mirisom marihuane, i razbili smo jedan mit o tome da li psa drogiramo ili bilo šta drugo psu radimo. Znači, ceo život
za pas traži lopticu umesto droge. I samim tim ispada da mi varamo psa, on ceo život misli da traži lopticu, a ne drogu. Loptica je bila u kontaktu, tako reći, sa... poprimila je miris od opojne materije i pas u stvari tako detektuje taj miris. Koliko dugo traje obuka i kakva je vaša saradnja sa ovim psom? Koliko dugo radite s njim? Obuka traje 6 meseci u Centru za obuku službenih pasa na Bežanijskoj kosi. Traje 6 meseci iz razloga zato što je to malo kompleksnija obuka i zahteva da pas nauči dosta mirisa. Kao što i sami znate, u današnje vreme svakoga dana izbacuju neku novu opojnu materiju, tako da i pas treba određeni period da prođe da bi te mirise sve poprimio. Kako izgleda sad obuka vodiča koji treba da radi s tim psom? Pa vodič, obično idu mlad vodič i mlad pas. I u toku obuke pas mora da veruje vodiču i moraju da rade kao tim. Recite mi koji su psi najbolji za ovu vrstu obuke? Za ovu vrstu obuke se koriste psi koji imaju jako čulo mirisa. U današnje vreme su to mahom labradori, psi labradori i psi belgijski ovčari, to jest malinoji. Vrlo je bitno da pas bude i aktivnog karaktera, kako bih rekao, da može da pretraži što veću površinu koja mu je zadana. Hvala vam. Hvala vama. Imali smo prilike vidimo i 4. vežbu, pa da čujemo nešto o njoj. Tako je, upravo ste mogli da vidite upotrebu službenog psa rase belgijski ovčar bez zaštitne korpe, kada su za to ispunjeni svi zakonski uslovi. Patrola žandarmerije je postavila bezbednosni punkt najlaskom lica koji je višestruki izvršilac krivičnih dela, naišlo je na punkt, na patrolu, otvorilo vatru iz automatskog oružja i samim tim se stekli uslovi za upotrebu vatrenog oružja ili službenog psa bez zaštitne korpe, što smo i učinili, savladali otpor lica i stavili pod kontrolu. Koliko traje ova obuka? Pa obuka se izvodi svakodnevno, mi vežbamo i pokušavamo da svoje pse približimo što realnijoj situaciji i svim što može da nam se desi na terenu. Hvala vam. Hvala i vama. U Centru za obuku vodiča službenih pasa ovde u žandarmeriji videli smo i poslednju 5. vežbu, pa da čujemo nešto više o njoj. Pa da, u ovoj vežbi učestvovao pas rase Rottweiler. On je obučen za odbranu i napad i samo to rade, usko je specijalizovan za to. Konkretno u vežbi smo imali upad u zatvorenu prostoriju, gde je lice napalo policijske službenike žandarmerije tako što je otvorilo vatru na njih. I tim njegovim postupkom on je ispunio uslov za upotrebu vatrenog oružja, samim tim i za upotrebu psa napadača bez zaštitne korpe i mi smo to uradili. Konkretno, koristili smo i dimnu bombu da pružimo psu šansu da što bolje priđe licu i savlada njegov otpor, odnosno da tim svojim delovanjem obezbedi nas, da mi stignemo što pre do lica što bezbednije. Koliko traje ova obuka? Pa zavisi od 4 meseca do pola godine dok se pas ne pripremi, a zatim je svakodnevna obuka sa psom po rasporedu koji nam stiže i tako i radimo. Hvala što ste bili sagovornik emisije 5. Hvala na gostovanju. Javnoj bezbednosti u Srbiji počinje da se pridaje ozbiljan značaj u periodu Prvog srpskog ustanka, kada su oformljene policijske formacije preuzele ulogu organa izvršne vlasti. Reorganizacijom Uprave Beograda 1860. godine formirana je prva naoružana žandarmerijska četa u posebnim uniformama. Zadatak da čuvaju javni red i mir u Beogradu tada je dobilo 120 pešaka i 15 konjanika. A već 1862. godine ova četa odigrala važnu ulogu u srpskoj istoriji kada je u sukobu kod Čukurčesme
pesme sa skoro 100 puta jačom turskom vojskom faktički odbranila Beograd i Srbiju. 1884. godine zakonom o žandarmeriji formirana je državna žandarmerija, a u većini mesta oformljeni žandarmerijski odredi. Čak je i škola u Sremskoj Kamenici prvobitno bila osnovana radi školovanja žandarmerijskog kadra. Istorija srpske žandarmerije kao specijalne vojne političke jedinice počela je 1860. godine, a njen položaj bio je definisan zakonom o ustrojstvu vojnog ministarstva koji je stupio na snagu 1864. godine. Kasnije, 1881. i 1921. godine doneti su novi zakoni o žandarmeriji, a organizacija i nadležnost tadašnje srpske žandarmerije bili su isti kao i kod većine jedinica tog tipa u evropskim državama. Nakon Drugog svetskog rata ustanovljen je potpuno novi sistem upravnih vlasti i prekinut svaki kontinuitet sa predratnom žandarmerijom, da bi 25. juna 2001. godine na osnovu odluke vlade Srbije u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova ponovo oformljena žandarmerija. Žandarmerija u svom sastavu ima komadu koja je smeštena u Beogradu i 4 odreda u Beogradu, Nišu, Kraljevu i Novom Sadu. Kao organizaciona jedinica Direkcije policije u Ministarstvu unutrašnjih poslova žandarmerija planira, organizuje i izvršava najsloženije bezbednosne zadatke na celoj teritoriji Srbije u slučajevima suzbijanja terorizma i preventivne antiterorističke delatnosti, uz direktne intervencije sa ciljem eliminisanja terorističkih grupa i razbijanja organizovanih mreža terorista. U zadatke žandarmerije spadaju obezbeđivanje javnog reda i mira u situacijama visokog rizika, kao i obezbeđenje javnih skupova visokog rizika. Uspostavljanje javnog reda i mira narušavanog u većem obimu pruža pomoć u vanrednim situacijama, poplavama, požarima, zemljotresima, takođe su zadaci pripadnike te jedinice.